Zdravo drugari, ja sam Milja Savić i danas ćemo naučiti šta su to priloške odredbe. Najprije da se podsjetimo šta je to rečenica. Rečenica je iskazana misao ili skup reči koje imaju neko značenje. Sada ću zapisati jednu rečenicu, a možete i vi u vašim svestima. Dečak čita knjigu. Rečenice se sastoji od rečeničnih članova. Najprije ćemo odrediti glavne rečenične članove u ovoj rečenici. Supredikat je dečak i njega ćemo podvući jednom linijom, a predikat je čita i njega ćemo podvući dvema linijama. Drugari, sigurna sam da vi imate puno pitanja u vezi ove rečenice kao i ja. Koja bismo to pitanje mogli postaviti? Dakle, pitanja koja bismo mogli postaviti su kada dečak čita knjigu, ili gde dečak čita knjigu, ili kako dečak čita knjigu. Ako bismo pitali kada dečak čita knjigu, odgovor bi mogao biti danas. Ako bismo pitali gde dečak čita knjigu, odgovor bi mogao biti u sobi. Ako bismo pitali kako dečak čita knjigu, odgovor bi mogao biti pažljivo. Ako bismo sve ove reči stavili u našu rečenicu, rečenica bi glasila ovako. Dečak danas u sobi pažljivo čita knjigu. Možete je zapisati u vašim svestima. Sada ćemo zaokružiti priloške odredbe. Reč danas, u sobi i pažljivo. Reč danas nam kazuje vreme vršenja radnje. Reč u sobi nam kazuje mesto i reč pažljivo nam kazuje način vršenja radnje. Reči koje kazuju vreme, mesto i način vršenja radnje nazivaju se priloške odredbe. Priloške odredbe mogu biti jedna reč ili skup reči. Napisat ćemo nekoliko primjera. Zima, živi,
jednom, planinskom, selu. Skup koji nam kazuje prilošku odredbu za mesto je u jednom planinskom selu. Sada ćemo zapisati još jedan primer. Za nekoliko dana počinje letnji raspust. Skup priloških odredba koje nam kazuju vremenski rad je za nekoliko dana. Sada ćemo zapisati još jednu rečenicu. Ana govori. Veoma glasno. Reči koji čine prilošku odredbu za način je veoma glasno. Ove skraćenice za prilošku odredbe možemo zapisati ovako. Za mesto se piše P, O, M. Za vreme P, O, V. I za način P, O, N.